Usta ljubavi ostaju čaše sa opravljenim monogramima, radene po boljim profelima. Usta ljubavi ostaje na ustama onaj metal promašenosti i adrese pozajemljenih soba četiri duše. Usta ljubavi ostaju fraze, dobro izgledaš, ništa se nisi promenila, ja mi se promenila, imaš moj broj. Usta ljubavi ostaju tamo u ulici prikako se vraćamo. Posle ljubavi ostaju one melodije koje lagano izlaze iz mode, ostaju tajni znaci ljubavne šifre. Ostaje tvoja strana postelje i strah da će neko iznenada doći. Spuštena slušalica kada se javi nečiji tuđi glas, ide tu jedna lana. Posle ljubavi ostaje rečenica, ja ću prvo po tuš i odgovor. Nećemo zajedno, ovaj put, ne. Posle ljubavi ostaju saučesnici, čuvari tajne koja više nije tajna. I ostaje laka uznemirenost kada u prolazu udahnemo. Poznat partner na nepoznatoj ženi. Posle ljubavi ostaju razglednice iz Venecije i Amsterdama, ostaju prepune pepeljare, a razum sad navike da se pale dve cigarete isto vremeno, fotografije snimljene u prolazu, zagupene ukusi, taksisti koji nas nisu voleli. Posle ljubav ostaje povređena sujet. Posle ljubavi ostaju drugi ljudi i druge žene.